Poštovani gledalci televizije Laser, dobroveče. U ovoj emisiji Jasnije želimo da pojasnimo da je od 1. novembra i u Svrljiškoj opštini došlo do promena u lokalnoj vlasti. Tada je konstituisana skupština opštine Svrljig, doduše sa 36 odbornika umjesto 37, jer je jedno odborničko mesto u Guševcu još uvek sporno. Do danas je Socijalistička partija mogla da podnese prigovor po drugi put, odnosno treći put, na odluku opštinske izborne komisije. No i bez tog jednog odborničkog mesta izabrana je nova vlast. Ovde sa nama su ljudi iz nove vlasti, deo iz tima, kako se kaže, prvih ljudi opštine. Želimo dobroveče gospodinu Tihomiru Videnoviću, predsedniku Skupštine opštine Svrljig, i gospodinu Aleksandru Saši Batanjcu, predsedniku izvršnog odbora Skupštine opštine Svrljig. Gospodu, uvereni smo da ćete vi i vaši saradnici, funkcioneri i članovi opštinske vlade biti često naši gosti, jer sigurno će biti puno toga što je neophodno da se pojasni i objasni onako iz prve ruke. Da naše gledalce podsjetimo da je dakle za predsjednika Skupštine opštine izabran Tihomir Videnović, za potpredsjednika, kao što smo već, za potpredsjednika dr. Slavoljub Petković, za predsjednika izvršnog odbora, rekao smo već malo pre, Aleksandar Batanjac, a za potpredsjednika izvršnog odbora Dragan Ivković. Za sekretara opštine izabran je gospodin Momir Ćirić. Ja bih zamolio predsjednika izvršnog odbora, dakle mandatara, da nas najprije upozna sa ostalim članovima opštinske vlade. Pa, kao što je već poznato, na toj skupštini predložio sam u izvršni odbor Ivković Dragana, privatnog preduzetnika, Miru Jeftić Petković, diplomiranog pravnika, Julijanu Milivojević, profesora, Milančeta Kostića, apsolventa elektronike, Milomira Mihajlovića, diplomiranog inženjera zaštite, Zdravka Milenovića, privatnog preduzetnika, Nikolić Slavišu, saobraćajnog tehničara i Miloljuba Stevanovića, mašinskog tehničara. Na samoj skupštini zamolio sam i odbornike skupštine da uvaže naš predlog o proširenju za još 6 članova, jer je opšte opredeljenje ovog tima i dogovor političkih partija koje učestvuju u ostvarenju ove vlasti da se radi kolektivno, timski i profesionalno. Koliko ja mogu da zapazim, čitavo opštinsko rukovodstvo i vlada su sastavljeni od članova, odnosno odbornika i predstavnika stranaka koje deluju u okviru političkih grupacija demokratske opozicije Srbije, udružene opozicije Svrljiga i grupe građana. Gospodine Videnoviću, dakle, u izvršnoj vlasti opštine nema predstavnika opozicije, ne računajući odbornike iz koalicije SPS i JUL. Dakle, ponovilo se ono što je bilo i u prethodnom sazivu na neki način. Pa, dragi, dozvoli da se prvo zahvalim svim biračima opštine, biračima moje izborne jedinice, koji su skoro dvotrećinski glasali za promene. Promene koje smo čekali skoro 50 godina. Da se zahvalim posebno ljudima koji su od 24. do 5. od 24. oktobra do 5. novembra svakodnevno izlazili, blokirali ulice, protestovali da se izborna volja konačno pristupi. Znači, svim tim ljudima ja se zahvaljujem u ime celog tima koji je sada na vlasti. A što se tiče ove koalicije, u vlasti učestvuju pored DOS-a, učestvuje koalicija UOS i grupa građana. To je trenutno ta grupacija koja je na vlasti. Nema, sada je... Dobro, vi ste gospodine Videnoviću na izbornoj sednici Skupštine opštine i naglasili da kad je u pitanju opština Svrljig, da nema politike, nema stranaka.
Pa ja sam i ranije kao odbornik opozicije od 90. godine na ovamo, ovo je treći moj mandat. Da. Ja sam naglašavao i sada i na skupštini kada sam izabran za predsjednika, naglasio sam, rekao sam da i kao odbornik opozicije i sada kao u funkciji predsjednika opštine, naglasio sam da kad je Svrljig u pitanju da nema stranke, znači svi mora da se borimo i da dajemo doprinos za boljitak Svrljiga. Znači nema i naglasio sam i to da bez obzira od koji je odbornik ili koji je čovjek iz bilo koje stranke dolazi po neku pomoć ili po neki savjet ili sa nekim sugestijom, dobrodošao je kod mene u kancelariji, kao i kod ostalih funkcionera u Skupštini opštine. Poštovani gledalci, naš telefon je 822-482. Vi našim sagovornicima možete da postavljate pitanja na ovu temu koju i vidite, razgovaramo dakle o novoj vlasti u Svrljigu, o njihovim prvim danima, da vidimo šta će i kako biti. Gospodo, predlažem da se na neki način vratimo negde tamo pred 24. septembar i da nam ovako kažete, pojasnite, da li ste očekivali ovakav politički preokret, da li ste očekivali najpre pobedu predsjedničkog kandidata demokratske opozicije Srbije, gospodina Vojislava Koštunice, ili nekog drugog predsjedničkog kandidata, bilo ih je više. Gospodin Vedenović, ju... Pa evo, ja sam vodio kampanju kao šef izbornog štaba DOS-a i bio sam duboko ubeđen u pobedu Koštunice. Da. I naša kampanja DOS-a, i ti se ovo sećaš, bila je kampanja za Koštunicu i kampanja da se kontrola izbora obavi 100%. I mi smo u tome i uspjeli i u kampanji, tako da je naš kandidat predsjednički dobio skoro 50% glasova u Srbiji, što je izuzetno u celoj opštini, razlika je oko 500 glasova, i kontrolu smo uspjeli da sprovedemo skoro mislim da nije bilo nekih većih ekscesa, bilo je tu i tamo postupanja, ali u suštini mi smo to dobro obavili, taj posao, tu su bile ekipe dobro organizovane i obučene, bili su instruktori naši koji su išli na prosjek obuke, tako da smo mi to veoma uspješno obavili, što rezultati su pokazali. Gospodine Batanjac. Pa ja mogu da kažem da je druga koalicija UOS, Udružena opozicija Svrljiga, u kojoj su učestvovali Srpski pokret obnove, Građanski savez i Nezavisna radikalna stranka, takođe imao pravilne procene o tome ko će pobediti, no nažalost Srpski pokret obnove je bio u nezgodnoj situaciji da je imao i svog kandidata, Vojislava Mihajlovića. Mislim da je on častan čovek, ali da mu nije bilo mesto na toj u izbornoj trci kada je bio referendum protiv Miloševića. Znači, pružanje neke lepeze tamo, s druge strane, ovaj ili onaj kandidat, to je ipak s naše tačke gledišta pravilno procenjeno da to nije prava stvar, da se to na taj način ne pruža pomoć. Bilo je nekih kalkulacija da je prvi izborni krug, pa posle drugi izborni krug, da u prvom izbornom krugu bude motivacija i da se izađe što većem broju, a u drugom da to bude egzekucija. Nažalost, na sreću, do toga nije imalo potrebe da tako se razmišlja. Procena je bila da naš kandidat neće osvojiti 200.000 glasova ili da eventualno može da osvoji maksimalno 200.000 glasova i to se pokazalo da je tačno, negde 50.000 i manje osvojio nego što smo prognozirali. Kampanja je loše vođena za našeg kandidata. Mi smo ukazivali što se nas tiče i vrhovima stranke i u medijima, nezavisnim medijima, stranim radiostanicama i tako dalje. Zbog toga smo bili pod stalnom pretnjom rasturanja odbora. To možda se ceni i ovako i onako. Ja sam siguran da je naša politička procena bila ispravna. I na sreću dogovor je postignut sa DOS-om u zadnjem momentu, pa je došlo do ovakve koalicije i vlasti na lokalnom nivou. 5. oktobra narod je na neki način zaokružio narodnu volju. Tako, evo, nismo imali prilike da razgovaramo o tome kako vi ocenjujete taj 5.
oktobar, nešto ovde u Svrljigu, nešto u Beogradu. Izvolite. Pa, to je jedan od najsrećnijih dana u mom životu. To je stvarno velika promena i ono što je mene posebno oduševilo, to je da što sam video osmeh na licima i euforično oduševljenje čitavog naroda koji se kupio spontano i veoma brzo u centru, tako je bio centar Svrljiga prepun i to je bilo naravno veselje, mi smo to nastavili posle duboku noć, bilo je tu i tamo nekih stresa, ali mislim da je to opravdano bilo posle svega ovog što je dešavalo. Gospodine Saša. Pa ja se pridružim tim ocenama. U svakom slučaju. 24. septembar, izbori za lokalnu opštinsku vlast, prvi rezultati, sećate se, nisu baš bili najpovoljnije za opoziciju u to vreme, tog 24. septembra, u tom prvom krugu, DOS je osvojio, čini mi se, 5 odborničkih mesta, udružena opozicija Svrljiga 7, odbornice grupe Građana 4, koalicija SPS, JUL 20, međutim sledile su žalbe, pa ponovljeni izbori, negde su komisije razrešile dileme u Crnoljevici, čini mi se opštinska, u Vlahovu savezna komisija i došlo se toga da opozicija i pozicija trenutno imaju 18 odbornika, a jedno odborničko mesto, ono u Kuševcu, je najverovatnije još uvek, pretpostavljam, sporno. Tu se uporno žali SPS zbog glasanja bez ličnih isprava, a celokupni izborni tok pratio je birački odbor koji je sastavljen od članova SPS-a i jednog predstavnika Srpske radikalne stranke. Dakle, bilo kako bilo, vi ste sada preuzeli vlast i odgovornost na neki način i za ono što je bilo i za ono što nam predstoji. Gospodine Videniću, krenimo od budžeta, da li je tu podvučena neka crta, kako je stanje, šta nam predstoji? Pa mi smo napravili neki presek stanja i mogu da, u stvari ne mogu da obradim naše gledalce, dosta je zadužen budžet u onom delu naše komunalne zemlje u pitanju. Ja sam znao kao odbornik da se to povlači od 96. godine, još u ono vreme predizborne kampanje 96. 97. Još tada su oni euforično, ova leva koalicija je euforično je asfaltirala ulice, radila ove komunalne objekte i tako dalje i uspela da prezaduži taj deo budžeta. I to je išlo, danas imamo kamate u milionskim svotama, to je ostalo sad mi da razdužujemo. I od 96. do 2000. godine skoro ni metar kvadratni ulice nije asfaltiran u Svrljigu. Dalje, situacija u Batanja se detaljnije da kaže o tome, isto je u komunalcu katastrofalna situacija, skoro 9 meseci nije plata primljena, međutim, i to je posljedica nemarnosti ove prošle vlasti koje... Čini mi se da su neki računi i podračuni trenutno u blokadi. Pa evo, gospodin Batajac ima tašnje informacije oko ovih cifara. Izvolite. Pa evo, ja ću da kažem da smo mi odlučili da se učimo na propustima prethodne vlasti, tako da naše iskustvo tu ne dođe u pitanje. Najbolje se učiti na tuđim greškama. Bićemo kritični i samokritični. Što se toga tiče, prvo i osnovno što smo morali da uradimo je da napravimo jedan presek stanja. Jedan od pokazatelja je izvršenje budžeta i mogu da kažem da se on dosta solidno izvršava, znači na nivou 80%. Postoje obaveze, na primer obaveza podračuna komunalnih delatnosti u iznosu negde oko 5 miliona dinara. To ne znači da je taj podračun blokiran za taj iznos, već govori o tome da mi priznajemo obaveze sa tog podračuna u tom iznosu, znači 5 miliona dinara. Takođe, svi koji posluju znaju da se povremeno računi blokiraju i razblokiraju. Mi smo u tom smislu morali da razblokiramo podračun uprave.
jer treba se primi plata i tako dalje. Akceptni nalog i U banke u tom smislu su, smo išli tamo u Zaječar i u Knjaževac, te su oni razblokirani i očekuje se izmirenje tih obaveza za plate zaposlenih. U postupku je i, da kažem, jedan bezbolan prelaz na stare na novu vlast, da kažem, da se održi kontinuitet tih primanja. U tom smislu smo preduzeli sve mere da se u organizacijama koje, kojima mi plaćamo topli obrok i kartice, mesečne kartice. To su budžetske organizacije, to su budžetske organizacije, škola, da, vrtići. Da oni redovno to prime, odnosno da se da prima u isto vreme, da prima otprilike u isto vreme kako su i primali, kako se ne bi narušio taj kontinuitet. Da se obezbedi prevoz za učenike i tako dalje. Znači, gospodine Saša, ako je podračun komunalnih delatnosti na neki način, da to kažemo, u minusu za oko 5 miliona dinara, to su najverovatnije i obaveze i kamate i po kreditima i tako dalje, da li to znači da se u narednom periodu da će se u narednom periodu vraćati samo kamate i krediti, a da se neće ništa graditi. Da li je to tako ili ima mogućnosti i da se vraćaju ranije stvorene obaveze i da se još nešto radi? Pa jednostavno mi ne smemo dozvoliti da sa gradnjom stane. Od nas građani očekuju da mi nastavimo sa izgradnjom. Njihovi zahtevi su za nas i obaveza. Ove obaveze koje sada stoje, uglavnom su, težina stoji u kreditima kod banaka i kamatama na te osnovice, moramo na neki način da rešimo i već smo danas razgovarali u Nišu, da je bio i povod da se pronađu načini, da se pronađu takve banke koji ćemo moći da uzmemo kredite i prevaziđemo ove probleme. A to znači rasteretimo razne obaveze i da možemo da krenemo sa, već od nove godine, odnosno kad počne sezona, sa nekim radovima da obradujemo naše građane. Vi ste kao nova vlast od one prethodne, ovako figurativno da kažemo, dobili punu vanglu vrućih kestena ili krompira, odnosno velike obaveze, da krenemo od ogreva za zagrevanje škola i dečeg vrtića, da je sada kojim slučajem minus 5 stepeni, a ne plus 20, đaci bi krenuli na zimski raspust, jer koliko je poznato, uplaćeno je nekih 50 tona uglja, kotlarnice, osnovne škole odakle se zagrevaju i srednja škola i dečji vrtić su prazne. Kako je stanje? Solite? Pa stanje je vrlo teško. Ako padne temperatura za neki dan, to nije nemoguće, mi ćemo stvarno imati velik problem. Verovatno tu ima krivice i prethodne vlasti i rukovodstva ovih ustanova, što bar deo uglja nisu obezbedili do sada. Što se nas tiče, mi ćemo učiniti sve da pomognemo oko realizacije isporuke uglja iz Sokobanje i nešto mazuta za dečji vrtić kako bi rasteretili u kotlarnicu. Da li su tu uspostavljeni kontakti ljudi iz škola i vas sa rudnicima? Pa ovako, da, ja ću da kažem na tu temu. Mi ćemo se držati tog timskog rada. Svako mora da zna svoje obaveze. Da. Što se tiče obaveza opštine, mi ćemo ispunjavati te obaveze u delu finansiranja. A obaveza onih organizacija je da obezbede ugalj, odnosno ložulje, odnosno bilo šta drugo što je što će biti isfinansirano. Da naplate svoje potraživanja, kao što se radi kod komunalce. Znači, mi ćemo ismiriti naše obaveze prema tim organizacijama. Budžetske obaveze. I ne samo budžetske, nego ono što nam je po zakonu, što nam po zakonu sleduje. Sve te obaveze, a očekujemo da rukovodstva tih organa, znači organi tih organizacija, sprovedu ono što je njihovo. I to ćemo tražiti da se sprovede. Da li ste na neki način vršili prve projekcije budžeta i da li ima uslova da se, ako se obezbedi ovih prvih 50 tona koja su već uplaćena, da li ima uslova da se finansijski pokrije još koliko je potrebno, 150 tona uglja? Čini mi se da je ukupno potrebno po 200 tona uglja
za zagrevanja, za zagrevanje dve škole, osnovne i srednje i dečeg vrtića. Naravno, naša obaveza i mi ćemo to morati da isfinansiramo. Postoji način i radi se na tome da se omogući uplata povremeno kako priliv u budžetu dozvoljava. Mi ćemo školi prebacivati sredstva. To znači ne samo da oni se snabdeju sa naše strane, imaju i oni i druge načine za snabdevanje sa finansijama. Ali ovaj deo što se tiče ogreva mi smo dužni da obezbedimo. Tako da se radi na tome i mi ćemo, imali smo jedan sastanak sa svim korisnicima budžeta i sa onim firmama, odnosno ustanovama koje su, kojima je osnivač Skupština opštine. Razgovarali smo, upoznali smo se u načelu sa njihovom problematikom i sledi jedan razgovor pojedinačno sa svakom od njih kako koji budu, da kažem, došli na red. Da. To su korisnici budžeta. Jeste, to su korisnici budžeta. Imali smo juče sastanak sa ljudima iz Komunalca, sa upravom Komunalca. Danas je bio i predsednik upravnog odbora Komunalca. Tako da smo jednu projekciju napravili kako da saniramo te, ali o tom možemo... O tome ćemo nešto kasnije. Gospodine Videnoviću, ima li mogućnosti da se neki energenti obezbede iz humanitarne pomoći? Hoćemo li, ajde da vidimo, ugalj za demokratiju ili za zagrevanje? Ima li mogućnosti neke? Da li ste u kontaktu, da li ste razgovarali ovih dana sa nekim organizacijama? Prvog radnog dana ja sam obišao neke vladine i nevladine organizacije u Nišu. To su predstavnici vlade, bonske vlade i vlade iz Rima. Da. I međunarodnog crnog krsta predstavnici iz Nemačke. Kontaktirali smo i postoje dobra volja da u tom delu se nešto pomogne, a najvratnije dobit ćemo konkretniju pomoć već naredne nedelje. Idemo ja i Batanjac za Beograd, tamo je konferencija gradova, dolazi Bodo Kombah, domaćin je gospodin Milan Protić, gradonačelnik Beograda, i tu ćemo konkretnije, već smo neke upitnike popunili, ono što je najnužnije oko pomoći za našu opštinu, i već ćemo tu konkretniju pomoć dobiti. Možemo nešto da na neki način da kažemo šta smo to popunili u tim upitnicima ili... Pa, ne ništa posebno, znači ovaj ogrev je najhitniji, onda oko ove organizacije za Komunalca gde je tu neophodno gorivo, rezervni delovi, znači ono što je najnužnije. Evo, samo da se vratim oko ove firme. Ja se stvarno tim ljudima divim da skoro godinu dana nisu primali plate, a koliko toliko su održavali vodovod i sve ove najnužnije radnje su radili. Toku godine vozili su, mada i vozili im neispravno, dovozili su i vodu i ljudima i o sve su, od koliko toliko radili. Komunalije su zaista poseban problem. Evo, nema vode, rekli ste, nema nafte za odvoz smeća, mehanizacija je dotrajala, neka je praktično i nepokretna. Građani su zbog toga nezadovoljni, ali su nezadovoljni i Komunalci, jer im plate kasne, čini mi se, skoro 9 meseci. Kakva je tu situacija? Rekli ste već da ste imali neke kontakte, da ste razgovarali sa i radnicima, gospodine Batanjac. Da, razgovarali smo. Zaista je teška situacija što se tiče unutrašnjeg napona, jer zadnja plata koja je primljena je januarska, a to znači veliko nezadovoljstvo unutar organizacije. Normalno i opravdano. Opravdano, jasno, opravdano. Onaj način koji smo predložili da se reši, radnici su prihvatili, odustali su od štrajka, od obustave rada, koja je bila zakazana za danas. A šta smo ponudili? Ponudili smo isplatu jednog ličnog dohotka do 17. znači do kraja iduće nedelje, i još dva do kraja godine, sa tendencijom da se na praktično svaka dva meseca isplate po tri, tako da se ovaj zaostatak smanji. Naravno, kada krenemo u takvom ritmu da isplaćemo lične dohotke i obaveze, morat ćemo da budemo i
odgovorniji u poslu koji obavljamo. A to znači da će uz pomoć, naravno, i podrške koju ćemo dobiti sa strane, nadam se, uspeti da zavedemo red u čišćenju ulica, smeća i tako dalje. Sigurno da je glavni problem Svrljiga vode. To je problem jedan od vrućih krompira, kako rekao ste. I taj problem će biti glavni problem koji ova vlast mora da počne da rešava. Ja ne tvrdim da će biti rešen nekim čarobnim štapićem. Mnogo toga je propušteno. Vidjet ćemo, izveštaje moraju da podnesu kako je rađeno, ko je radio, gde se u greške, šta je cela problematika. Znači, sad to je jedan veliki posao prvo na utvrđivanju stanja, a onda posle na donošenju konkretnih mera šta treba uraditi i kako. Dugovanja korisnika komunalcu su poprilična, iznose skoro 1.400.000 dinara, duguju građani, duguju preduzeća, ali se među dužnike, čini mi se, pojavljuje i osnivač, odnosno skupština opštine Svrljig. Možete li da kažete nešto, da li ima mogućnosti da se ta dugovanja izmire u nešto kraćem roku, kako bi se i na taj način pomoglo komunalcu? Naravno, dugovanja su i od građana, i od privrede, i od osnivača. To nije sporno, ti su dugovi sada popisani. Da. Naravno da sve organizacije ne priznaju iznos koji je tu na tom sastanku utvrđen kao dug, ali u jednom korektnom razgovoru sa firmama, sa direktorima firmi, sa dužnicima, nadam se da će pomoći i apel građanstvu da se bar jedan deo dugovanja plati, kako bismo ove ljude izvukli iz veoma teške situacije koje se nalaze, da će to pomoći sve u cilju stabilizacije rada naše komunalce. Gospodine Vedenoviću, rekli smo da se među dužnicima na neki način javlja i osnivač, dakle skupština opštine. Hoće li nova vlast preduzeti neke mere da se drugojačije odnosi prema tom svom preduzeću, jer i u komunalcu su ovih dana zaposleni govorili da se na neki način skupština opštine, dakle osnivač, odnosila prema njima maćehinski, ali ona se odnosila ne samo prema njima, ona se odnosila i prema svima nama, prema gradu, na taj isti odnos. Pa tu dileme nema, mi su se tu dogovorili i Batanjac se napomenuo malo pre, da će obaveze opštine biti potpuno ispunjene prema toj organizaciji. To je jedno. Drugo, meni stvarno lično smeta, i ja sam i kao ekologu, smeta mi ovo stanje u Svrljigu. Mislim, katastrofalno je stanje, smetlišta na sve strane, đubrište, ali stvarno se divim ovim ljudima koji rade tamo. Što su uopšte i do sada ovo radili. Što se tiče, on Batanjac to napomenuo, mi ćemo ispuniti obaveze, ne samo to, nego ćemo imati stalno uvid da maksimalno pomažemo ne samo finansijski ono što smo obavezni iz opštine, nego i materijalno preko ovih donacija, to je kontejneri, delovi za za mašine, čak i neke rezervne delovi i drugi delovi, ono što je neophodno tamo za vodosnabdevanje i tako dalje, hlor za klorisanje i tako. Znači, sve gde god možemo, mi ćemo maksimalno tražiti i pomagati toj organizaciji. Mislim da će to i najvažnija za grad, jer to je i... Ali u svakom slučaju, na taj način, preko humanitarnih organizacija, pomoći ćete i školama, drugim zdravstvenim... Normalno, evo, danas smo doneli špriceve igle, to smo pozajmili sa Niške klinike i to je upravljak ide to u Dom zdravlja da na taj način pomogu. Znači, građani više neće morati da kupuju? Bar trenutno za neki dana tražit ćemo pomoć dalje preko ovih humanitarnih organizacija da... Eto, poštovani gledalci, eto jedne lepe vesti, vi i dalje možete da postavljate pitanja našim gostima na telefon 822-482, a ja molim režiju, ukoliko je stiglo neko pitanje, da nam dostave, da bi mogli i
vi i mi da odgovorimo našim gledaocima. Nekoliko dana ste na vlasti, evo već desetak možda, a prvi dan je bio posvećen problemu sa strujom. Kako je sada stanje, očito nešto bolje, ali i dosta je toplije, pa struju ne koristimo za dogrevanje, kako se to kaže, ili zagrevanje stanova. Pa, dobro, ja ću da kažem nekoliko reči o tom problemu. Na inicijativu direktora Mina, mašinske industrije u Svrljigu, došlo je do jednog sastanka sa direktorima, jednog protesta privrednog rukovodstva Svrljiga za jednu veoma nenormalnu situaciju u snabdevanju električnom energijom, naročito privrednih organizacija. Dakle, građanima je relativno sve jedno da li će imati dva sata pa dva nemati, ili da li će to biti baš sada, ili... Građani bi želeli da imaju stalno, ne znam. Da, ali kad već nemaju, slažem se sa tim, ali kad već je nestašica struje, kad mora da dođe do restrikcija, onda je građanima manje bitno ta neizvesnost da li će sad biti baš ili možda za pola sata kasnije. Privredi normalno da nije to sve jedno. Privreda se ne može organizovati na takav način i opravdane su primedbe rukovodstva firmi da se unese neka izvesnost. Da. Bar da se kaže za danas, za sutra, imat ćete kontinuitet od 5, 6, 7 sati. Kako to nije bio slučaj tih dana, jedna naša ekipa opštinskog rukovodstva i privrednog rukovodstva, delegacija, znači jedna naša, otišla je u Zaječar i tamo u elektrodistribuciji razgovarala sa njihovim prvim ljudima, generalnim direktorom i tehničkim direktorom, kao i sa ljudima iz distribucije Svrljig i Knjaževac, na temu kako da se ta situacija popravi. U tom režimu prinudnih isključenja, koje ne mogu biti prava stvar za nas, ništa nije bilo izvesno. Da li je to bilo politički ili nepolitički, ta isključenja, zašto smo u tom režimu, a ne u režimu kvota i tako dalje, ne bih sad o tome zamarao i gledaoce i ostale. Očigledno je bilo da tako ne može da se radi i već posle tog razgovora primećena su poboljšanja. Ja mislim da nam i vreme u tome mnogo pomoglo. Stabilizovala se situacija, dobili smo neke garancije, znači garancija zaista stvarnih nije bilo, ali su neke garancije ispoštovane, pa su ljudi znali da će jedna grupa imati prepodne povezano 7 sati, a druga grupa popodne. Što je bilo povoljno za privrednike da organizuju. Tako je, da mogu da organizuju i da se bilo kakav rad organizuju, jer u tom režimu kakav je vladao nije bilo uopšte moguće. Naravno da bi prelazak na kvote, takav kakav smo mi zagovarali, bila prava stvar i tako smo i uputili zahtev elektroprivredi da se ispoštuje zakon. Jer u slučaju kada 10% manjka u dostavi električne energije se, onda je dužno da se proglasi, da Republika proglasi stanje, vanredno stanje i da se primeni kvote. Dobro, ali u svakom slučaju je, pre nego što i se obezbede kvote, neophodno je da se struja ipak štedi. Da li se naši građani odazivaju apelima i vlasti i elektroprivrede? Pa ja mogu da kažem da je bio jedan slučaj saradnje, velike saradnje građanstva i nove vlasti. Zamolili smo građane kada je na Narodnom univerzitetu omladina imala veliki skup, da omogući održavanje tog skupa. Bilo je planirano isključenje, mislim 10 sati da je bilo planirano isključenje. Do isključenja nije došlo, građani su se odazvali pozivu, smanjili su potrošnju i distribucija nije uspela, onda ne uspela, nego nije imala potrebe da izvrši prinudno isključenje. Nadam se da će se takva saradnja i nove vlasti i građana i nadalje uspostavljati i da ćemo u onim težim situacijama, ono minus 5 ili ne znam kojim drugim slučajima, moći da sarađujemo i da u interesu nekih viših ciljeva ipak
uspostavimo dalju saradnju. Da, htjeli ste, evo, stigla su i pitanja, evo, predsjednik je preuzeo ovako kontrolu i nad medijima, malo da se našalimo. Dakle, poštovani gledalci, stigla su i vaša pitanja, nastavit ćemo mi i sa onim šta očekuje novu vlast, šta će ona raditi narednih dana. Prvo pitanje je koliko je dobit stekla opština zajedno prodavajući gorivo sa privatnicima, s obzirom da su ljudi plaćali litar goriva 44 i 48 dinara. Da li to može da se odgovori, da li ste vi? Pa mi taj podatak nemamo, da je opština nešto zaradila od takve prodaje. Da. Za gospodina Batanjca, koje planove ima sa Srljiškom privredom i da li planira izgradnju trotoara od centra do preduzeća Krzno? Pa da kažem, prvo, šta je trenutna situacija? Trenutna situacija je da u Svrljigu imamo jedno preduzeće u stečaju, to je preduzeće Maja, i razgovarali smo sa stečajnim upravnikom, gospodinom Ćirićem. Postoje uslovi da to preduzeće izađe iz stečaja, postoji i određeni program koji je on uradio, ali opšte mišljenje naše, a i njegovo, podržava to mišljenje koje smo rekli, da je jedino rešenje da se sa Nitexom dogovori da on, da Nitex preuzme taj pogon i na taj način stabilizuje i garantuje, bude garant praktično za ostvarenje. Vi ste već danas uspostavili neke kontakte. Jeste danas. Ali gospodine Batanjac, lepa je ona vest bila kad se razgovaralo o struji, kad su privrednici svi naglasili da imaju problema, da im stoje izvozni poslovi, da im otkazuju ugovore zato što nema dovoljno struje. Tako da mislim da je na neki način i naša privreda krenula ipak nešto da radi. Vi ste imali, i čini mi se da ste trebali privrednici da dostave i neke podatke o izvoznim aranžmanima, ugovorenim poslovima. Da, u vezi sa elektrodistribucijom možda treba reći da je privreda sarađivala. Dostavili su nam podatke o svojim minimalnim potrebama, o svojim aranžmanima sa ugovorenim poslovima, izvoznim poslovima i tako. Ima tu i lepih poslova? Da, ima zaista lepih poslova i mislim to obećava, samo ne sme da budu ovakve situacije, znači elektrodistribucija na koju mi ne možemo da utičemo, pa isto to je ipak iznad svake opštine, to je država u državi, da ne kažem. Situacija tu mora se reši ili interventnim uvozom, remontom i tako dalje. Ovo vidim na vestima se zagovaraju takve poduhvati i uvoz i remont i sredstva odobrena. Nadam se da će Evropa pomoći u kompletnoj stabilizaciji naše elektroenergetske situacije. Ne bi o tome sada, ja bih više rekao da se ne vraćamo ponovno na struju. Više bi se usmerio na ova preduzeća, na preduzeće Maju koja izlazi iz stečaja, koju će u dogovorima sa Nitexom, mi smo postigli načelnu saglasnost njihovu da preispitaju stanje u Maji, znači ove podatke koje smo mi izneli, a koje smo dobili od gospodina Ćirića, da dođu u fabriku, njihova stručna ekipa pregleda, utvrdi stanje, a onda zatim i na organima donese odluku o pripajanju ili već kako ćemo to formulisati i rešimo te ljude koji već duže vremena su izvan posla. Dakle, imate neke već planove što da, se tiče? Da, imamo planove i još da kažem nešto, danas smo imali i gospodina Živića iz Herbogala, također. To je također firma koja je izašla. I sad se nalazi u takozvanom grace periodu, gde su poverioci, znači vraćaju se poveriocima dugovanja. To je najveći poverioc, čini mi se, ISM Galenika. Ima, to je složena situacija, sad ne bi do detalja iznosio celu tu priču koju smo danas čuli. Preduzeće koje ima šanse da proradi, bile su tu jedne struje, druge struje,
ne bi se vraćao tu da tumačimo šta je i kako je, nas interesuje kako ćemo nadalje. Ima perspektive za to preduzeće i nije uopšte sporno da i to preduzeće bude naša dika. Da. Dobro, znači postoje planovi koje Skupština opštine ima. Pozdrav gospodi u studiju od Radeta Nikolića i njegovo pitanje. Da li je sadašnji predsjednik upoznat sa situacijom da ulica Vase Albanca nema vodu od 1. jula? I da li je moguće naći rešenje s obzirom da ide zima, a vode i dalje nema? Gospodine Vedenoviću. Pa nisam upoznat sa tim detaljima. Ja sam na brdu gore i mi uopšte nemamo od aprila vodu. Ali mogu da gospodina blizu Nikolića upoznam sa situacijom da smo mi od prvog dana pokrenuli pregovore oko vodosnabdevanja. Tu idemo u nekoliko pravaca. Jedan je mogućnost bušotina, što ima određenih problema jer voda ima dosta gvožđa. Međutim, ono što je po meni izvesti, i danas smo ja i gospodin Batanjac bili kod gradonačelnika Niša, i postoji mnogo veća verovatnoća da ako dođe do spajanja Svrljiške opštine sa Nišom, da dođe do snabdevanja vode, jer Niš troši do 1000 litara u sekundi, Svrljig troši 30 litara do 40, znači nama bi 30 ili 40 litara zadovoljilo potrebe za narednih 5 godina, znači u tom pravcu idemo i to je mnogo izvesnije nego Hajde da prvo spojimo vodovode, pa onda ćemo i opštine, možemo da krenemo od vode. Da to bude naš uslov, da spajanje. Da. Da li će sadašnja vlast brinuti samo kako da opštinska uprava samo prima plate, ili će razmišljati o tome da se izgradi hala, bazen, da proradi bioskop, pita Zoran iz Svrljiga. Evo, mogu li ja da načelno? Ono što smo se dogovorili u startu, to je da uvedemo štednju. Znači, nema rasipanja sredstava ovih koje se teškom mukom skupljaju od naroda. Da. Znači, prvo to, i onda usmeravanje tih sredstava na pravo mesto. Znači, nećemo da pravimo neke izlete i da pravimo neke objekte koji su suvišni, i ćemo sa onim objektima koji su najnužniji za grad. I normalno, tu je vodosnabdevanje, tu je dovršetak kanalizacije, tu su ulice Blatnjave koje skoro 20 godina ljudi koji su platili nisu završene, to sam ja godinama i borio se kao odbornik. Zatim, normalno stavit ćemo i ovu sportsku halu koja je neophodna omladini i školama i gradu, prema tome. Nastavit ćemo i sa tim poslovima i normalno i tu imamo neko obećanje oko pomoći. Znači, hoćemo da gledamo taj film, tako? Proradit će bioskop, sigurno tu malo treba da bi bioskop proradio. Sljedeće pitanje, kada će direktor Poljostočara vratiti društvene lokale koje je prisvojio za sebe? Pa ne znam, nemam podataka. Dobro. Da li će biti skinuta kamata za struju, gospodine Batanjac? Vi ste već bili u kontaktu, da li ste pitali? U tom pravcu se nije razgovaralo. Svrha našeg odlaska tamo je bila isključivo u funkciji obezbeđenja struje, odnosno sigurnosti u obezbeđenju struje. Nismo razgovarali o kamatama. Da li obećavate da će sledeći odlazak biti da bi se skinule te kamate, jer... Pa, da vam kažem, to već pitanje da li to možda uvećamo. Pa, dugovi mora da se plaćaju, a kamate... A sad kamate su, samo treba prilagoditi. Ali ako mi ne primamo na vreme lične dohotke, pa nama ne daju kamate... Mogu li ja nešto? Izvolite. Tek posle republičkih izbora možemo da očekujemo u tom pravcu poboljšanje. Znači, posle promene republičkih zakona i svega ono što opterećuje ovo društvo, moći ćemo da računamo i na u tom pravcu poboljšanje. Znači, ukidanje i one takse, i ja ne znam da li ukinuta ova taksa za brojilo, kamate ova visoke, sve će to da se posle republičkih izbora na neki način veoma brzo regulisati. Dobro.
samo da ono prebrojavanje glasova ne bude kao u Americi? Neće. Hoće li nova gradska vlada učiniti nešto na uređenju grada, sređivanju parka, postavljanje klupa, uklanjanje divljih deponija, uređenje keja, uređenje trotoara pored železničke pruge i drugo? Da, to je svakako, pošto se radi o gradskoj vladi, ja ću da kažem, postoji inicijativa i omladine Svrljiga, a i normalno je da se grad stara, odnosno vlada stara da uredi grad, i to neće biti sporno. Mislim da će tu biti aktivnosti u parku, klupe, svetla, uređenje tih svih zelenih površina koje će da nas ukrase. Naravno da nije prioritet prvi da imamo zelenilo, ali je, znači, prvi su dobro, prioriteti. Dobro, biće ga na proleće. Da, sigurno. Ovaj, prioriteti, zna se šta su, obezbeđenje, znači, urednog snabdevanja, izlivanje kanalizacije, znači, one akutni problemi će biti prvi udarni, a svakako da ćemo gledati svaku priliku. Znači, radi se na tome da nam grad bude lepši, da zaista bude grad, gospodine Videnoviću? Pa ja bih samo dopunio gospodina Batajnica da oko zelenjavanja grada i uređenja grada, na raspolaganju gradu stoji rasadnik pokreta Gorna Sadi, koji ima asortiman izuzetno veliki sadnog materijala, izuzetno kvalitetnog sadnog materijala, i koji će biti na raspolaganju gradu. Pokret Gorana je te sadnice, čini mi se, nudio i ranije. Da, nudili smo mi i ranije te sadnice, ali nije imalo bilo razumevanja, pa su uvozili sadnice sa strane koje su stradale za veoma kratko vreme, a velike pare su... Nadam se da sadašnje rukovodstvo neće to tako raditi. Neće, sigurno. Dobro, to je bio odgovor za gospodina Mirka. Dakle, nova gradska vlada učinit će mnogo toga da nam grad bude lepši. A sada Dragan pita, hoće li buduće rukovodstvo opštine, ja sad ne znam za to buduće, ali hoćete li vi više informisati građane opštine Svrljig ili ćete nastaviti staru praksu? Pa ja ću da kažem, što se tiče informisanja građana... To pita Dragan. Da odgovorimo Draganu. Postoji ljudi u izvršnom odboru koji su zaduženi za informisanje. Postoji takođe ljudi iz skupštine koji su zaduženi za informisanje. Postoji jedan načelni dogovor da se nedeljno jedan puta oglašavamo sa informacijama. Kao i što sada činimo, nadam se da, mislim, će i drugi ljudi da se uključe. Da, iako bude struje, naravno. Dobro. Jer, pazite, postoje tri stvari. Može da ne bude struje kod tebe lasera, može da ne bude struje na repetitoru, ako ga prebacimo na repetitor, i može da ne bude struje kod gledalca. Kad ste već spomenuli repetitor, najverovatnije je da će se slika televizije laser već narednih dana vidjeti nešto šire. Vi ste učinili konkretno ono što je obećavano, pa duže vreme? Pa mi smo obećali još letos građanima i na zborovima građana je to doneta odluka da taj objekat bude na raspolaganju naše lokalne televizije, i mi smo već u tom pravcu uradili, dali smo da mogu da se priključe. Da. Znači, budući ćemo televiziju Laser vidjeti... Više od pola opštine moći će da gleda, pogotovo sela moći da gleda ovaj naš program, i nadam se imat ćemo sigurno kasnije dogovor oko toga da pokrijemo celu opštinu. To je i značajno za sve ljude. Gospodine Batajnac, ovih dana je održan jedan sastanak u Skupštini opštine sa predstavnicima veterinarske stanice Svrljig u vezi sa merama zaštite životinja od bruceloze, leukoze, tuberkuloze i zaraznog presušenja bimena. Te mere će praktično finansirati opština Svrljig, tako da stočari to neće plaćati. Tako je, u cilju poboljšanja naše zdravstvene zaštite životinja, a i u pospešivanju te stočarske proizvodnje, postignut je sporazum sa direktorom veterinarske stanice da se, ne postoji obaveza, odmah da kažem, ne postoji obaveza, već dobra volja skupštine opštine, da se ta akcija isfinansira
na drugi način, znači da građani to, odnosno stočari to ne plate. To će biti iz fonda za razvoj poljoprivrede? Da, to ćemo obezbediti posebno, posebno sredstva za, i to, to je zadatak znači, opštinske vlade, da pronađe ta sredstva i da pokrije sve aktivnosti naših veterinara na terenu i na taj način očekujemo da se pokrene jedan proces poverenja u opštinsku vlast, u organizacije, u veterinarsku službu i uopšte u, u nas. Kad smo već kod veterinarske službe, stočari su ovih dana kad se odlazilo na teren na neki način više tražili da veterinari budu prisutni više na terenu, da tamo pružaju usluge. Da li je bilo nešto reći i o toj mogućnosti, pa makar i da Skupština opštine i tu pomogne veterinarskoj stanici? Pa za sada nismo to potencirali i nije se to tražilo. Doći će red sigurno i na takva pitanja. Treba da izađemo iz ovih osnovnih problema, poteškoća u finansiranju i ovo je velika obaveza, nadam se da ćemo uspešno da je rešimo i mislim da je za početak sasvim dovoljno. Mogu samo da dopunim gospodina Batanjca, pored ove osnovne zaštite stoke, mi ćemo sigurno pomagati i otvaranje privatne prakse, da. Što će vjerojatno biti na poboljšanje zaštite stoke. Ovih dana smo informisali našu javnost o jednoj akciji Crvenog krsta, odnosno o akciji Skupštine opštine. Reč je o narodnoj kuhinji. Prethodna vlast nije prihvatala mogućnost organizovanja narodne kuhinje. Hoćete li nešto ovako bliže da upoznate naše gledalce? Pa, prethodna vlast nije verovatno nije htjela da prizna da smo mi na ivici egzistencije, odnosno na ivici gladi. 90% stanovništva uopšte nije ugroženo što se tiče, bez obzira što je došlo, stvarno da je paradoks da opština koja je agrarno-poljoprivredna je na ivici gladi. Ljudi su i u selima i u gradu sa jednim teškim materijalnim stanjem i gde ne mogu da obezbede i elementarne nužde. Mi smo izuzetno staračka opština i da. Možemo mi da imamo te prirodne mogućnosti, ali... Da, da, bez obzira na neki ljudi koji imaju imovinu, imaju ime, kreaciju, ne mogu to da obrade i oni su stvarno ugroženi ljudi. Zbog toga smo mi inicijativu Crvenog krsta i Srbiga podržali u startu odmah i dogovorili se da u domu zdravlja, u starom stacionaru, otvori se ta kuhinja i tu će u startu biti deljeno svakog dana 300 obroka, toplih obroka. Dobro, znači razgovori su postignuti? Tu će, da, da, načelno su postignuti, već ide se dalje, Batanjac može nešto više. Sigurno, to je potrebna neka procedura da. Podobijanja saglasnosti da, i dozvola. Da, ali važno da podrška opštine ima i da se u tom pravcu radi i mi ćemo najvjerojatnije, ne samo da obećamo 100%, ali već u decembru mesecu da imati tu narodnu kuhinju i moći ćemo da delimo ne samo dole u stacionaru, nego bivšem stacionaru, nego čak i nepokretnim ljudima, teško obolelim i po kućama. Već samo dodam, govori se o više punktova, znači ne mora da znači da će to biti na jednom mestu, bit će i više punktova, ljudi, grupe ljudi, penzioneri i svi oni ugroženi koji se osjećaju ugroženi, bit će im pomognuti. Da dodam samo da je udruženje penzionera dolazi su kod nas i mi su ih obavestili o tome i da su oni podržali to, tu inicijativu i udruženje boraca također su podržali, da baš imaju tu staračku strukturu i gde je stvarno nekim ljudima neophodno tako da pomoći. Postoji mogućnost da se određeni broj obroka u narednom periodu deli na podružbu Da, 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 bit će, bit će i... Poštovani gledalci, evo, stižu vaša pitanja iz režije, kažu da više nemamo vremena za prijem novih pitanja, odgovorit ćemo na ova, a pre nego što pređemo na pitanja, ja bih zamolio naše goste da nam kažu da su, odnosno, današnji dan su na neki način proveli u Nišu, razgovaralo se o
o Maji, gospodin Batanjac je nešto tu već rekao, ostvareni su i kontakti sa Skupštinom grada Niša, pa da čujemo informacije, vi ste rekli da ste obezbedili neke sanitetski materijal, šta još može da se kaže onako da, nam, da bi nam bilo jasnije? Pa ovo je bio prvi kontakt opštinske vlasti Svrljiga sa Nišem, posle možda 10 godina. Znači, Niš je bio u jednom okruženju leve koalicije, tako da nije bilo saradnje malih opština sa Nišem, međutim, to je strašno velika greška. Mi smo toliko mali i toliko siromašni u odnosu na Niš, da je bilo stvarno šteta da sve ono što Niš može da pruži nama, ne pruži zato što nećemo da sarađujemo, što imamo neki ponos i ne znam šta. Znači, ovo je danas bio prvi kontakt i uglavnom načelno smo pretresali puno pitanja. Oni su spremni da nam pomognu gde god mogu i pomoći će sigurno. Ono što je najvažnije, to je ovo stajanje koje mi moramo da u narednom periodu sprovedemo kod naroda, da li će to biti referendum ili neki drugi vid izjašnjavanja. I to će biti i možda i najbolji način da se mi približimo i da od Niša dobijemo mnogo veću pomoć za sve građane opštine. Da, slažete sada da čujemo pitanja. Kostić Milkice iz Miodraga Sarajlije pita, kaže, živi u delu grada gde vode nema od 1. maja. Smeće se ne izvozi, smeće se izvozi jednomesečno, a telefona nema, iako su ljudi dali pare, dakle platili su telefone. Kako rešiti ove probleme? Pa evo ja ću da kažem da su problemi sa vodosnabdevanjem poznati, oni nisu od juče, nisu od danas, traju već dosta dugo. Jedan od načina, mi smo sistematski videli rješenje u spajanju na Niški vodovod, odnosno u mogućnosti dostave vode iz Niškog vodovoda tamo. Taj problem neće moći da bude rešen ni za mesec dana, ni za dva, možda ni za godinu dana, ali u suštini taj problem vode mora da se reši. Znači, to je glavni problem. Vidjet ćemo kako će naći odjek u Nišu, kada budemo u detaljima. Mi smo sad danas u stvari samo otvorili vrata za dalje razgovore, tako da kažem. A što se tiče izvoza smeća, poznat je problem. Zbog rekli čega? Smo o njemu. Znači, to ne, da čujemo da li ste imali možda... Oko telefona. Da. Da. Svakako, danas smo razgovarali sa odgovornim licem za održavanje telefonskih centrala, koji je izvršio i uvid na licu mesta. Utvrdio je, znači, da je veoma loše izvođeni, su radovi izvođeni veoma loše. Morat ćemo da pokrenemo ceo postupak da se potvrdi gde, kako, zašto. Postoje, znači, sigurno neke zloupotrebe u tom delu. Ja nisam bio na licu mesta, ali iz njegovih informacija se vidi da su ti kablovi skidani, da nije urađeno sve kako treba. One informacije koje smo dobili od njega je da je firma Telekom u raspadu. Sve te stvari koje on rekao, ja ne bih ovde ni iznosio. U svakom slučaju, telefonizacija mora da se nastavi, ljudi su pošteno platili uvođenje brojeva. I... Znači, ono nezadovoljstvo proletošnje preko mesne zajednice, nezadovoljstvo građana je bilo na neki način opravdano? Naravno da je opravdano, tu nije postavljeno pitanje da li je neopravdano ili opravdano. Ljudi koji su platili, izmirili svoje ugovorne obaveze, očekuju da i druga strana ugovorna izmiri svoje obaveze. Taj revolt je bio u tom smislu velikih razmera, jer mnogo ljudi nije bilo zadovoljeno. Takođe, čuli smo danas da tehničke mogućnosti centrale postoje, da nije jasno zbog čega ljudi nisu priključivani. Znači, neophodno je da vi i dalje održavate te kontakte. Tako je, mi ćemo sa tim ljudima, odnosno sa tim čovekom, da nastavimo saradnju. Bilo je reči i o staroj centrali telefonskoj iz Svrljiga, koja možda se iskoristi na drugom mestu. Na području opštine. Na području opštine.
bez mnogo ulaganja, recimo da dobiju sela Grbavče, Lalinac, Niševac, Plužina, Plužina i tako dalje. Da li imate informaciju da li će se nastaviti sa prodajem nafte za poljoprivredu po regresiranoj ceni 16 dinara po litru? Da, da, imamo i tu informaciju. Da, uputili smo dopise i ministarstvima za poljoprivredu i dakle Jugopetrolu na sva moguća mesta koja odlučuju o distribuciji nafte. Traženo je 220 tona, nije isporučeno ni pola, dinamika je maksimalno probijena. U ovom mesecu smo trebali da dobijemo zadnjih 15%, znači, da, a mi nismo stigli ni do pola. Prema tome, situacija sa naftom za poljoprivredu je pokrenuta što se nas tiče. Alarmirali smo sve nadležne organe i očekujemo da sa strane nadležnih organa nafta stigne, pogotovo što su informacije da se u Nišu već gorivo deli. Kad je reč o štednji struje, neko od naših gledalaca postavlja i sledeće interesantno pitanje. Da li je moguće da se organizuje štednja struje što se u firmama i ustanovama zaposleni neće grejati na struju? I da li je moguće da ulične sjelice ne rade po danu? Pa nije ni predviđeno da rade po danu sad. U svakom slučaju, ali dobro, oko ovog grejanja, oko da li je to grejanja, moguće da se... To je apel, mora da ide, privreda će doći u tešku situaciju i bit će sigurno u teškoj situaciji. Ako joj bude u interesu da greje radnike na svim mestima, to je jedna stvar, onda neće sigurno imati dovoljno struje za sve, za proizvodnju. Mislim da će biti sami sebi regulatori. Kad već rekao ste regulatori, kada će se regulisati putevi prema Lalincu i Okruglici i snabdevanje vode u Magovcu? Sigurno da je taj naš gledalac iz tog naselja. Za snabdevanje vode važi. Za sva naselja? Za sva naselja. A putevi? Što se tiče puteva, sledeće godine. Sledeće godine, dobro. Pa evo... Sledeće godine je veoma blizu. Veoma blizu. Da. To su regionalni pravci i vjerojatno će to da i finansira nešto i region, a vjerojatno ćemo mi dobiti nešto asfalta za demokrati, pošto sada mi je opština demokratska. Dejan iz Magovca postavlja sledeće pitanje. Da li će se bivšim rukovodiocima opštine proveriti poreklo imovine i da li će eventualno vratiti ono što su uzeli od para svih nas? Poslednji primer je tamponiranje ulice do Pojate bivšeg predsednika opštine. Ja tačne informacije ne znam u vezi toga, ali sve ono gde je bilo odstupanja od programa, od ugovora, verovatno neko treba i da odgovara za to. Zoran pita da li rukovodstvo opštine planira da na repetitor postavi BK televiziju i time pojača signal za našu opštinu? Ne, za sad se ne razmatra postavljanje BK televizije. Za sad je prioritet da se televizija Laser postavi na repetitor kako bi imali jednu našu informativnu stanicu. Ne znači, ja bih bio radije da se postavi Niška televizija, da vidimo, ipak smo mi vezani više za Niš nego za Beograd, tako da bi ja radije postavljao neku drugu, ali o tome se još ne razmišlja. Hajde prvo da vidimo. Da vidimo Laser, prvo pa TV onda. Laser, pa posle. Dragan pita, s obzirom da je prethodna vlast godinama uništavala gradsko ugostiteljstvo, da li ova vlast namerava da uradi nešto po tom pitanju i formira jedno gradsko preduzeće koje će raditi kako treba? Na koje gradsko da... Pa dobro, najverovatnije da se misli na hotel Kalafat, na ugostiteljsko preduzeće koje je pod patronatom industrije tekstilne konfekcije, a koje zaista ne radi i mnoge gradske kafane iz sastava tog preduzeća.
Pa evo, Svrljig ima dosta ugostiteljskih objekata i mislim da tu neće sigurno da se ništa radi, a što tiče ovog hotela, tu nešto mora se uradi sa ovim ljudima koji su trenutno smešteni i vidjet ćemo nešto se pregovara sa nekim humanitarnim organizacijama oko renoviranja objekta u okolici, onda na druge načine pokušat ćemo da rešimo problem tih ljudi koji su u hotelu. I mislim da hotel treba da bude oslobođen zbog gostiju, ako privreda krene, nama treba hotel, ali to mora da se... Rekao ste malo pre da je problematično sve ovo oko telefona i da Telekom praktično je na neki način na staklenim nogama, a naše gledalce iz Đurinca i Ribara interesuje kada će biti telefoni dovedeni do ovih sela koji su već plaćeni? Pa ja da kažem šta, opština je u ranijem periodu nudila neke, da tako nazovem, dobre usluge. Servis neki, ja ne mislim da opština treba da se petlja u poslove koji nisu u nadležnosti, a u svakom slučaju i u interesu opštine da pomaže svojim građanima. Ovaj proces koji ide, telefonizacija, mora da biti završena i mi ćemo morati, hteli ili ne, da pomognemo u tome. No, nadalje, ne mislimo da se mešamo tamo gde nam nije nadležnost. Da, u svakom slučaju opština mora da se meša kad je u pitanju interes građana. Tako je. Jer sad je interes građana oštećen. Tačno kada će i to ne zavisi od opštine. Ugovori su sklapani između potrošača, odnosno korisnika i izvršioca, odnosno Telekoma. Opština jeste tu bila u neku ruku upletena, nepotrebno, verovatno više, ja ne znam, prave podatke kako su ti telefoni deljeni, uglavnom u svakom slučaju postoji jedna nepravedna raspodela koja sad ne mora da bude predmet ove emisije. Ljudi su neki dobijali, komšije nisu. Jedni su krajevi dobijali, da li je to bilo zbog toga što su odbornici bili iz SPS-a ili nisu, opet nije korektno da o tome raspravljamo. U svakom slučaju, svi građani koji su izmirili obaveze ugovorne imaju pravo i mi ćemo se založiti da oni u što skorijem roku dobiju telefone. Pozdrav gostima od naše gledateljke Mile iz Svrljiga. Ona kaže da se nalazi na tržištu rada, da je dobila rešenje, ali da neredovno prima te prinadležnosti, pa sada postavlja i pitanje školuje dete, kako da plaća ostale dažbine i tako dalje, i pita gospodina predsednika da li može da je primi radi razgovora. Uvek je dobrodošlo. Možemo da razgovaramo, da vidimo koji je problem i šta može mi da učinimo za... Evo, mi smo iscrpili sva pitanja, a sledeće pitanje je šta vi imate u planu da radite narednih dana za dobrobit naroda, ovog grada, ove opštine? Pa evo, već naredne nedelje krećemo na ovu konferenciju gradova i gde očekujemo pomoć od Evropske zajednice. Da. Izlećemo sve naše probleme i to su prvi dani naredne nedelje, a posle moramo da rešavamo ove probleme oko ogreva, oko komunalca i sve ovo drugo. Ja da dodam samo da ćemo se truditi da opština funkcioniše po uzoru na najbolje opštine u Srbiji. U tom smislu ćemo i razgovarati, iskoristimo prisustvo u Beogradu da posetimo i opštine koje imaju, od kojih službe funkcionišu maksimalno dobro. I jedan takav sistem ćemo najverovatnije vrlo brzo uspeti da primenimo i kod nas, a to znači da će ljudi koji dođu da uzmu bilo kakav dokument, to moći da u nekoj perspektivi urade za 10-15 maksimalno pola sata. 10-15 minuta maksimalno pola sata, da ćemo takav sistem napraviti kao što je u nekim
opštinama u Srbiji i da će to biti na zadovoljstvo. Ajde da ne idemo na 15 minuta, ali neka bude bar 15 sati. Ne, baš ovako kako sam rekao. Poštovani gledalci, bila je ovo emisija televizije Laser jasnije. Naši gosti, gospodin Tihomir Videnović, predsednik Skupštine opštine Svrljig, i gospodin Aleksandar Saša Batanjac, predsednik opštinske vlade, su, nadam se, pojasnili mnoga nejasna pitanja, obećali su javnost u radu i da ćemo se češće susretati u ovom studiju i na drugim talasima, radio talasima, i razgovarati o svemu onome što opštinska vlast čini, namerava da čini, sa kojim se problemima susreće, kako ih rešava. Gospodo, ja vam se zahvaljujem. I mi se zahvaljujemo televiziji Laser. Hvala. Laku noć.